njima, imamo potrebe i razgovor sa njima o stalnom nekom unapređenju u svrhu izlaženja u susret svršenim studentima, znači studentima koji su završili ovaj univerzitet na način da se njihov status na Kosovu reguliše što pozitivnije, tako da je, ja sam već to pomenuo, njihova inicijativa da se uredbom obuhvati period iz 99. i 2000. godine i sa te strane sve pohvale za saradnju. Hvala vam, je li ima još pitanja? Ima neko čisto ovako tehničkog karaktera. Dve su stvari u pitanju. Znači, nisam čuo i izvinjavam se ako sam propustio tu informaciju koliko je diploma do sada u ovom prvom ciklusu verifikovano, odnosno kakav je ocen do sada bio, da je bilo neki žalb o velikim interesovanjima ili ne. A drugo pitanje se odnosi u stvari na kampanju jednog informisanja koja bi u stvari bila tehničkog karaktera. To znači da bi u suštini trajanja rada te komisije, naravno, javnost bila konstantno informisana u svakom trenutku o samom toku procesa. Jer mi, naprosto, vi to znate najbolje iz medija, naravno, odgovorili smo za dnevnim problemima, ostali gomilom informacija, jer ove informacije su možda danas aktualne, sutra za neko je već treći dan, to prosto zaboravlja, padaju neki treći, peti plan i isplivavaju neke druge stvari, druge teme, dobijaju na važnosti. Znači, drugim rečima, ko će biti zadržen ili da li je neko već primarno zadržen za tu neku kampanju koja bi bila tekućeg karaktera i ispratila taj cijel proces od početka do kraja? Pretpostavljam da ja samo negde, kako ja vidim ovaj Miškov predlog zapravo, jeste da možda bi u vidu nekakvog marketinga ili tome slično, pretpostavljam da bi tako moglo da se reši, ne znam. Pa ovako, što se tiče konkretno broja aplikacije koje su primljene do početka meseca, radi se o 519 aplikacija koje su pristigle, u mojoj informaciji verifikujem 369, s tim što ja mislim da na njoj ostaje još jedna komisija, dakle da je još jedna komisija da zaseda i imat ćemo verovatno nekih do 100 diploma koje nisu verifikovane upravo zbog toga što su izdate u periodu od 99. do 1. januara 2001. godine ili zbog toga što su diplomirali u nekim višim školama ili nešto slično. Što se tiče samo konkretno marketinga i promocije ove uredbe i mandata komisije koja se bavi verifikacijom diploma, ECMI je dakle primarno bio zadužen za upravo medijsku kampanju i za sve te tehničke stvari vezano za marketing. Ono što je urađeno jeste da su ištapane brošure, da su stavljeni oglasi na opštinskim tablama, ne znam sad da li još nešto, imali smo medijsku kampanju. Bio i promotivni događaj u Prištini. Da, organizovali smo i promotivni događaj u Prištini, bili su pozvani mediji srpski, ja mislim da su propratili uglavnom mediji sa centralnog Kosova, ljudi iz Kosovske Mitrovice nisu bili zainteresovani da prisustvuju ili nisu mogli, ja ne mogu da tvrdim. Moram da kažem još jednu bitnu stvar, ECMI se trudi da čitav proces teče tako da ljudi nemaju utisak da se forsira nešto i da se ljudi praktično uguravaju u čitav proces. Ostavljeno je ljudima da izaberu da li žele da to rade ili ne žele da to rade. Ne bih hteli da dođemo u situaciju da imamo taj negativni otklon od toga da se nešto u nešto guraju, u nešto što oni ne žele. Miško, jesi u pravu, činjenica je da treba mnogo više da se priča i ja se nadam da ćemo u narednom periodu, toku ovog produžetka, imati vremena da se pripremimo, imamo ovaj letnji period koji je poprilično sušen što se toga tiče, da odradimo kampanju. Ja kažem, mnogo se stvari poklopilo da to bude letnji period, da ljudi nisu tu, da nisu prisutni, da nisu u Mitrovici, da nisu u svojim kućama. Septembar je aktuelan i mislim da već u septembra možemo da krenemo u ozbiljnu priču. Ja pozivam sve medije da nam priđu, da razgovaramo na temu, da objašnjavamo, da ih informišemo, da ljudi, ukoliko jesu zainteresovani, mogu da dobiju informacije. Mi imamo kancelariju ECMI u Severnoj Mitrovici, tako da su svi dobrodošli, ne samo medijari i
građani kojima je potrebna bilo kakva informacija vezana za proces, mada te iste informacije, moram da kažem, mogu da dobiju i u zgradi opštine, znači to je kancelarija, administrativna kancelarija, i da pohvalim ljude u opštinama koji stvarno rade ozbiljan posao, nisu plaćeni za to, to je samo dodatna njihova aktivnost da prime aplikacije i oni su prvi na udaru ljudi koji su znatiženi, nezadovoljni i da im odam stvarno veliko poštovanje za posao koji rade u čitavom procesu. Ja imam jedno pitanje koje se negdje i nadovezuje na ovo što je Miško rekao. Da li je bilo nekih inicijativa, recimo da budete u komunikaciji sa institucijama koje eventualno raspisuju konkurse za posao? Jer pretpostavljam zbog da bi vama odgovaralo, kao što je recimo sa pravosuđem bila situacija, onda, dakle, pre nego što se raspiše neki konkurs da eventualno institucije sarađuju s vama i negde vas pripreme za mogući, da kažem, talas ljudi koji će se eventualno obratiti za verifikaciju diploma. Da li je bilo takvih nekih pokušaja saradnje, dakle, sa institucijama koje planiraju da raspišu konkurs? Pa što se tiče konkretno takvog primera, sa time nisam lično upoznat, možda se to desilo. Ono što znam jeste da kada je sam proces počeo, da smo održali sastanke, odnosno predsednik nezavisne komisije održali sastanke i pismeno informisao sva ministarstva i sve javne institucije, da je proces verifikacije diploma počeo, posle im je uredba i da moraju da se pridržavaju te uredbe, znači da kada raspišu konkurs, kaže im neki pripadnik neverske stanice aplicira za posao, da moraju da tu aplikaciju uzmu u obzir ukoliko on donese prvo dokaz o verifikovanoj diplomi i to je bila, dakle, ta neka inicijalna saradnja koju smo imali sa njima. Za sada nemamo prijavljeni slučaj da se desilo kršenje ove uredbe, dakle, da je neko odbijen na konkursu za posao upravo zbog toga što je završio na Prištinskom fakultetu sedište u Severnoj Mitrovici. Takođe, imali smo i određene sastanke sa notarima, tu je, dakle, bio i Jecmi uključen i sam gospodin Kajtazi, tako da su svi oni bili informisani kako će imati talas upravo ljudi koji žele da overe svoje diplome u njihovim kancelarijama i da te diplome prihvati i da ih ne vrate nazad zbog toga što su izdate na Prištinskom fakultetu. Hvala puno na ovoj informaciji. Je li ima još pitanja? Ako nema više pitanja, ja bih vas zamolila da negde napravimo neki zaključak šta možemo očekivati u narednom periodu, kako će izgledati vaš rad, koji su planovi, eto samo kratko neke... Može jedno pitanje, ovdje sa stovom nekog debata, pa... Kažete. Da li verifikacija ima oročeno, dakle, vreme dejstva ili ona traje dalje? Ona će trajati do daljnjeg, dakle, dok god se ne bude pronašlo konačno rješenje u Briselu. Ja sam mislio da ste vi to već rekli. Ne, za ovde zato, ti sam to mislio sad i ovde. Proces verifikacije je ono rošice do dalje, ali kad je jedno verifikuješ, ono je verifikovano. Da, ja nisam razumio pitanje. Kada se jednom verifikuje diploma, dakle to rešenje je trajno. Da, nema ono, nije ono vremenski limitirano. Ono što bih ja mogao da kažem kao sam zaključak sada, doduše, eto imamo i raspisane parlamentarne izbore, ne znam da li ću nastaviti da radim svoj posao u ovoj kancelariji i dalje, ali svakako da ću iza sebe ostaviti i određene rezultate i određene pokrenute inicijative koje tek treba da se dese. Kancelarija za pitanja zajednice 2013. godine uradila jednu studiju o zastupljenosti zajednica u javnim institucijama. Ove godine smo dakle potpisali upravo, tačnije, odobrili smo upravo nastavak te studije, dakle želimo ove godine da odradimo još jednu studiju iz 2017. godine gde ćemo napraviti presek, gde ćemo uporediti sa situacijom iz 2013. godine da vidimo šta se tačno dešava, po ministarstvu, u kojoj opštini, gde se sve to zakon krši. Kao što i sami znamo, postoji taj minimalni procenat od 10% zastupljenosti zajednica u javnim institucijama. I mi smo u prethodnom periodu zaista ukazivali na kršenje tog zakona i tražili da se taj zakon ispoštuje. U prethodnom periodu smo, kao jedan od glavnih razloga zbog čega se ovaj zakon ne poštuje, imali to da Srbi ili neke druge zajednice poseduju diplome koje nisu priznate od strane institucije u Prištini. Sada smo ovom verifikacijom diploma napravili jedan korak napred, napravili jedan važan korak
gde sada više ne mogu da se vade na to i da kažu da mi nemamo validne diplome, niti bilo šta drugo, već moraju da ispune ono što su zakonski preuzeli i to ćemo nastaviti da potenciramo svuda i na svakom mestu. Ja se iskreno nadam da ćemo imati određene konkretne rezultate u narednom periodu po tom pitanju. Tu nam je zaista potrebna i podrška svih međunarodnih faktora i svih onih kojima je zaista stalo do ljudi i do njihovog opstanka i ostanka na Kosovu. To bi bilo ono što se tiče konkretno samog procesa verifikacije. Ja bih takođe želao da ohrabrim sve mlade ljude da verifikuju svoje diplome, da ne čekaju zadnji trenutak i da gledaju kako i na koji način mogu da se uključuju društvene procese i da će to biti s njima nama od velike važnosti, pre svega na putu našeg opstanka i zadržavanja omladine u ovom društvu. Hvala puno. Koji je neki vaš zaključak i šta planirate? Ivan je u principu obuhvatio sve. ECMI će da nastavi da podržava čitav proces. Pokušat ćemo da iskoordinišemo to što je bolje moguće. Ja bih želao stvarno da se otvori više kancelarija, pre svega u Dragašu, u Prizrenu, tako da ti ljudi koji pokazuju veliko interesovanje za proces verifikacije diploma ne moraju da putuju do Gračanice, Prištine ili do Mitrovice. Pokušat ćemo da medijski propratimo malo više čitav proces i da, mi živimo na Balkanu i evo interesantna stvar, u zadnjih desetak dana pre nego što je objavljeno da se uredba produžava za još godinu dana, imali smo takvu navalu na sve centre koje primaju aplikacije, toliko poziva. Zamolio bih sve koje imaju nameru da verifikuju svoje diplome, da to urede na vreme i da ne čekaju poslednji trenutak. Hvala vam puno, hvala svima i na pitanjima. Ovim završavamo današnji Mitrovica Social Club, ali svakako možete i neformalno razgovarati sa našim gostima i ukoliko imate neka dodatna pitanja, evo, tu su za vas. Hvala svima. Hvala. Nisam ti želim za korijenu.